Igraću i Wimbledon i US Open, znači sve Grand Slamove, ali nekako mi je omiljen Roland Garros. I... Zbog samog turnira ili zbog podloge? Zbog podloge, a i zbog samog turnira. Mislim da je ono, da je najteži turnir i da je, tu se igra pravi tenis, ipak je šljaka i ono je trava, ovo je beton, ali tu na, mislim da se na šljaci igra pravi tenis.